Dragojević i njegova promjena vere je danima u žiži javnosti, a Tamara Đurić jedna je od retkih koja je glasno jasno udarila na njega iz spomenutih razloga. Nakon prvog oglašavanja usledilo je još jedno u kome je udarila mnogo jače. O verovanju nam pričaju Božji preletečivači, koji su veru u Boga izgubili samo zato što su ga dve devojke koje rade na žetonu prevarile sa istim čovekom koji je katoličke veroispovesti. Tom logikom je trebao da se pokatoliči, da se rampa stavi ljudi dok ne odluči. Ovo nije verovanje u Allaha, ovo je provokacija obe vere. Da se razumemo, poštujem verujući narod kod zvali Boga, ali ne vernike koji veru prodaju za večeru, rampa Dejanu za Srbiju, poručila je Tamara na Instagram storiju. Dragojević ovog puta nije ostao imun te ubrzo brutalno odgovorio starleti i to u svom stilu. Ti si automat za keš koji ne vraća kusur jer si klasan G. Nemaš ono za žetone, a kaže Beograd nekada da si imala. Zvali su te žetonjara, sve dok nisi upoznala Turčina pa dobila silikone. Kaže Beograd da si sada još jača i da može karticom beskonkantno plaćanje jer vodiš računa o higijeni. Poštujem to, napisao je Dejan i dodao. Telo je hram, Boga mi, od svog hrama se ni napravila palatu, imaš dobru platu. Kako li će Tamara reagovati na ove provokacije, ostaje nam da ispratimo.